Ja vas pozdravljam u ime izdavačke kuće Prometej i zahvaljujem vam što ste došli da čujete nešto više o knjizi Srbija danas i mislim da je nepotrebno da se posebno ističe da ova knjiga spada u nešto ređe. Retko se može danas naći ovakva publikacija. Tema je veoma jednostavna, ali koliko je jednostavna, toliko je dobra, a još više je teška. I te teške teme su prihvatila trojica autora, zahvaljujući najviše upornosti nosećeg autora Milorada Stamenovića, koji je uspeo da pridobije u sebe dvojicu uglednih ekonomista i publicista, našeg Novosađanina i Beograđanina Vulana i Branka Dragaša. Knjiga ima 4 recenzenta i danas je lepo što je sa nama ovde i gospodin Rajko Bukvić, tako da će nam on reći na početku nekoliko minuta svoga viđenja i da nas uvede u ovu temu. Rajko, izvoli. Mi ovde pred sobom imamo jednu knjigu koja nema možda neke prevelike teorijske ambicije, ali zato ima drugu veliku vrednost, a to je sagledavanje aktuelnog trenutka Srbije, pre svega u privrednom, znači ekonomskom smislu, ali i ne samo to. Knjiga je dosta široko zamišljena i postavljena, obuhvata veći broj aspekata, pored tog ekonomskog, privrednog, obuhvata i neke druge aspekte, bezbednosti, zdravstva i kako se to obično kaže, svako bi mogao čitalaca da pronađe nešto što mu je blisko, što mu je interesantno. Naravno, obično se to kaže u nekom smislu kada se žele izbeći neke analize ili konkretniji osvrti na pojedine aspekte knjige. Ja to ovom prilikom nisam u tom smislu rekao. Knjiga jeste zaista široko i daje jedan širok obuhvat savremenog, aktuelnog, društvenog i ekonomskog, znači privrednog trenutka u Srbiji, a to je ono što po mnogim mišljenjima nedostaje. Zašto kažem po mnogim mišljenjima? Iako smo mi bombardovani pre svega u sredstvima masovnih informacija, bombardovani raznoraznim političkim i ne samo političkim analizama, gde bi, bar za one koji nisu previše u te stvari upućeni, izgledalo kao da se mnogi od nas bave aktuelnim trenutkom. Bave se, ali najčešće i ne samo u sredstvima masovnih informacija, najčešće to čime se oni bave, po mom mišljenju, prevelikom dozom ideologije i prevelikom dozom neke politike u onom dnevnom smislu, u ružnom smislu ili u smislu koji nema neku veću i trajniju vrednost. Ova knjiga, iako se znači bavi, kao što sam rekao, širokim spektrom, širokim aspektima našeg savremenog trenutka, ne pati od te ideološke obojenosti, bar ne u većem delu. Možda se ponešto može pronaći. Može se pronaći verovatno u nekim polemičkim tonovima i zavisi od našeg pristupa, da li ćemo mi te polemičke tonove kojih ima u knjizi shvatiti u tom ideološkom ili ćemo ih shvatiti u analitičkom, znači u nekom malo dubljem smislu. Po mom mišljenju, knjiga ne pati od previše, da ne kažem uopšte, ne pati od tih nekih ideoloških naboja i ideoloških ocena i utoliko će, iako nema tu neku veliku teorijsku ambiciju, ja mislim zaslužiti pažnju ne samo te neke šire čitalačke publike koja ne posjeduje možda ili nije previše zainteresovana za usko-stručna pitanja, za neku veliku, visoku nauku, već naprotiv i tih ljudi koji posjeduju i koja prevashodno interesuje naučni pristup, naučna metodologija, naučno sagledavanje stvarnosti, gde spadam, na neki način i ja i verovatno i neki od ovde prisutnih. Ja ne bih previše dužio o ovoj knjizi, preporučio bih, znači, da je uzme u ruke i da je čita ne samo onaj kome je to zadatak, kao što bi to bilo našim akademskim poslanicima, već i onima koje u bilo kom smislu interesuje aktuelni naš društveni i privredni trenutak. Mi imamo ovde 3 autora koji su različitog usmerenja. Sa jedne strane, to je verovatno bilo, kao što sam istakao u svojoj recenziji, otežavajuća okolnost da se njihova sagledavanja, njihovo viđenje, njihovo to što su napisali objedini u jednoj knjizi. Koliko se u tome uspelo ili ne, to sad zavisilo je pre svega od vodećeg autora, kolege koji je uložio ogroman trud, ne samo u svom delu gde se pojavljuje kao autor, već i u objedinjavanju toga. Da li je uspeo u tome da se to objedini, da se bude smatralo kao jedna jedinstvena knjiga,
po mom mišljenju uspelo se u dobroj meri, ali nije moj sud jedinstveni, nije moj sud najznačajniji. O tome će sud znači dati kritika, publika, čitaoci. Ja preporučujem svakome ko ima mogućnosti. Jedna olakšavajuća okolnost za to je što je, zahvaljujući nekom sticaju okolnosti, knjiga vrlo pristupačna i po ceni, što je danas vrlo retko. Knjige nove koje se pojavljuju su, kao što svi znamo, prilično skupe i u dobrom delu nedostupne za džepove običnih i ne samo običnih čitalaca. Kao što rekoh, ja ne bih previše dužio, ja bih sad prepustio reč našim autorima. Ne znam kako su se oni dogovorili koji će biti redosled. Ja ću zamoliti Milorada Stamenovića koji je krenuo od jedne ideje koja bi tražila dosta više vremena sredstava pa i autora, možda bi to bilo neka vrsta enciklopedije, da se baš prikaže sve u savremenom trenutku Srbije po svim oblastima koji bi poslužili i onima koji su s polja i iznutra, koji hoće da zaista rade, da budu efikasno informisani i da brzo mogu da nešto odluče i da urade. Ali sa ovim što se uradilo, ipak se postigla osnovna namjena i sad ćemo čuti šta sama autor misli o tome. Hvala gospodine Zorane puno. Kao što ste pomenuli, sam ovaj projekat nije toliko komercijalne prirode, i zbog toga još više zapravo treba zahvaliti na tom nekom entuzijazmu i želji da se ovakav jedan projekat prosto ostvari i da kao proizvod dođe na ovaj sto. Autori, kao što ste već spomenuli, znači to su ljudi koji su gospodin Branislav Gulan i gospodin Branko Dragaš, to su ljudi koji su svoje živote posvetili praktično na materiji kojom se bave u ovoj knjizi, tako da je zaista ta jedna sjajna rezultanta tog njihovog rada inkorporirana zapravo u ovu knjigu i to daje knjizi na težini zapravo. Mi smo se u ovoj knjizi bavili jednim spletom tema. Neki bi rekli jako su retke knjige tog tipa koje obuhvataju tako široke teme. U vreme specijalizacije svi se bave jednom oblašću, pokušavaju da je što temeljnije prouče. Mi smo se sada bavili jednom oblašću, možda najvažnijom za sve nas ovde prisutne, a to je zemlja u kojoj živimo. Mi smo odabrali određene segmente iz kojih smatramo da smo dovoljno stručni da ih opišemo. Neki bi rekli da je ta knjiga predstavlja, neki moji profesori i saradnici, da je to inventar stanja. Ja ne bih rekao da je to samo inventar stanja, rekao bih da smo mi tu dali predloge za širenje moderne, savremene, kako ekonomske, tako uopšte, ja bih rekao i filozofske misli, jer je jako nezgodno naći položaj Srbije u ovo, ja bih rekao, kolonijalističko doba, prosto u osvrtu na globalna stanja, na taj neoliberalizam kao koncept, ideologiju i na previranje koje se dešavaju samo u našoj zemlji. Ako ne jedinstven, onda redak koncept u kome smo se mi bavili kako poljoprivredom, tako procesom tranzicije. Pazite, proces tranzicije traje deceniju i on još uvek nije završen. Mi smo došli u jednu situaciju da praktično ta tranzicija je negde pri kraju, dobili smo društvo velikih razlika, dobili smo devastiranu privredu i to je nešto čime se bavi zapravo ova knjiga. Da li mi imamo adekvatne podatke za analizu svih tih pojava? Reklo bi se da nemamo. Zahvaljujući tome imamo gospodina Branislava Gulana koji ceo svoj život prikuplja tematski podatke iz oblasti poljoprivrede, agronomije, agroekonomije i skoro smo mogli čuti u javnim nastupima da ministri država od njega zapravo traže te informacije. Takođe, jedan važan aspekt bih želeo da kažem, u današnje vreme tabloidizacije informacija, bez porekla, bez reference, svako može da daje neke svoje, kako kažem, dojmove o nečemu. Mi smo pokušali da opišemo te važne strukturne promene u Srbiji i da svakoj od njih pripišemo adekvatnu referencu. Mislimo da je to dosta važno i sutra, prekosutra, za 10-15 godina, kada studenti budu pisali svoje radove, nama će biti drago da koriste jednu ovakvu literaturu koja je apsolutno podržana sa tim referencama. Na zadnjim koricama knjige smo dali jedan kratak pasus čoveka Svetozara Markovića, koji je godinu dana pre svoje smrti 1894. godine u stvari to napisao u svom delu Srbija na istoku. Nekako kroz taj segment se može videti taj jaz i neko suštinsko nerazumevanje problematike koje dokazuje da se nažalost ta čuvena krilatica istorija se ponavlja, zaista je tačno. Ja bih sada iskoristio ovu priliku da ukratko to pročitam. Kaže, državni pored, pazite, pre 150 godina je to
propisano. Državni poredak u Srbiji je tada, kao i u svim birokratskim državama, brzo izgubio onaj smisao radi koga je postao. Državni poredak je zato da se osigura svakome čoveku slobodan, miran razvitak, pa da pomogne opštim sredstvima ondje gde sam čovjek ne može da pomogne. Ali u Srbiji te godine 1984. brzo je postalo obrnuto. Održanje birokratskog poretka postalo je cilj vlade, a ostali državljani i podanici postali su sredstvo. To policijsko gledište na održanje poretka i održanje ustanovljene vlasti na narodnom uvuklo se svuda. U opštinu, školu, književnost, crkvu. Narod se učio se pokorao vlasti. Nikakva misa o savršenijem, boljem društvenom stroju i boljem življenju naroda nije se čula ni u srpskoj školi, ni u srpskoj književnosti za dugo, dugo vreme. Kad čovjek prouči književnost onoga doba, mora se užasnosti od one teške sirotinje i jednog ropskog duha kojima je ona bila napojenja i kojima je ona napala srpski narod pod imenom nauke. Pa kaže, steći novaca, živeti gospodski, biti primljen uvažen kod velike gospode, to je bio ideal kome je težila svaka ćiftinska duša, takve su bez razlike trgovački i činovnički. Kaže, pazarilo se svačin, je spapo materijalnim kao i poštenjem, čašću, ljubavlju i porodi. Nije ni čudo što je svako koleno koje robovalo novcu, nije ni pomišljeno oslobađanje od spoljnog neplata. Gospodin Branko Dragaš je bio dovoljno ljubazan da učestvuje u ovom projektu i on je u tim svojim pogledima zapravo definisao taj odnos. Ja ću sada da se referišem na posljednju rečenicu kad kaže oslobođenje od spoljnog neprijatelja. U današnje vreme vi tog neprijatelja možda vidite, možda ne vidite, znači taj neprijatelj može da bude jedan globalni sistem, može da bude jedna ideologija, može da bude jedan kapitalistički proces protiv koga mi možda ne možemo da se odbranimo ili ne znamo kako. Ja sam siguran da će gospodin Dragaš imati dosta prosto moće da vam detaljnije kaže o tome. Ono što bih ja još samo iskoristio ovu priliku i da završim, mi smo došli do interesantnih podataka tokom analize ove knjige. Mi smo koristili neke podatke Srpske akademije nauka, a koja kaže da je do sada napravljeno nekih 112 strategija razvoja. Ljudi su napravili definiciju toga šta je zapravo strategija razvoja. Rekli su, ne možete imati 112 strategije razvoja, znači taj koncept očigledno nije baš dobar. Jedan od aspekta bezbednosti kojima smo se bavili jeste i korupcija. Postoje ozbiljna istraživanja koje su bili pod pokroviteljstvom stranih ambasada, ali i nekih domaćih institucija i koja zaista navode frapantne činjenice da je 15 do 20% ispitanika, dakle običnih građana, potpuno upućeno u korupciju i da se bavi istom. Imamo podatak da više od 60% stanovništva uopšte ne smatra korupciju za neki od vitalnih problema. To su strukturni endemski problemi, to je neka vrsta kancera tumorskog tkiva koja je zahvatila naše društvo. Sad jedna paralela sa time što smo mi uradili u ovoj knjizi, to je analiza srpskog društva, gde je kroz zadruge, rodbinske zadruge, o tome sigurno više zna gospodin Branislav Gulan, srpski narod je uspevao da očuva tu konzervativnost i moral. Znate, mi smo danas 100 godina kasnije došli u tu situaciju da je nama korupcija normalna pojava i da je 1/3 stanovništva potpuno involvirana u istu. Znači, kako smo mi došli dotle? Zašto smo mi došli dotle? Da li postoji neki plan, neka struktura, kako da se mi prosto iz toga izvučemo, kako da mi srpskom narodu prosto vratimo neku tu moralnu notu koju je on vekovima zadržao pored svih tih situacija u kojima je bio. Zatim, vrlo bitan aspekt knjige je ekonomska teorija i rezultati samih reformi. Znači, mi smo pravili neke paralele između stope nezaposlenosti 2017-2007, između zarada u tom nekom istom periodu. Mi dolazimo do zaključaka da zapravo menjaju se metodologije računanja, dolazimo do zaključaka da se suštinski vrednosti tih indeksa ne povećavaju, nego zapravo padaju. Mi imamo jednu situaciju da se potrošačka korpa u zemlji u kojoj je negativna demografska slika računa za tročlanu porodicu. Znate, i ta demografska i ta potrošačka korpa je i dalje nedostižna. Dakle, to su rezultati tranzicije u kojoj mi jesmo danas i to je jedna slika, znači, Srbije kojom smo se mi bavili u ovim tekstovima. Ja ću govoriti u svoje ime, a sada bih prepustio reč mojim cenjenim saradnicima i još jednom im se zahvaljujem na učešću u ovom projektu. Hvala Milorade. Što je grato Srbiji? Meni je sve jedno. Ja ću kratko, pošto moj prijatelj će dati detaljne. Ja sam podržao ovu jednu ideju s ovim uvodnim tekstom i onda ću ispričat ću dva istinita događaja koji se dešavaju 90. i 91. godine. Na jugu Kine sam otvorio firmu 91. godine, prvo u Hong Kongu, onda sam prešao tada grad koji se gradio, Shenzhen se zvao. Pa smo onda odatle otišli 400 km ka severu. Ušli smo bukvalno u neke prašume i bilo je jedno 5-6 Kineza samo, domaćina. I oni su išli da mi pokažu tu proizvodnju. I kada sam došao tamo da vidimo tu proizvodnju, to je bilo ovako jedan
kao koncentracioni logor ograđen, u kome su se pravile patike. Na mašinama u serijskoj proizvodnji radila su deca od 9 do 14 godina. I tu je bilo negde oko 7 do 8 hiljada deca koji su tu spavali, uradi 5 cm pa ide ona traka ide dalje. Meni je to bilo čudno, a onda sam mislio, dobro, Kina tek počinje da se otvara, 90. godina, neki jesen mesec, verovatno to ide za njihovo tržište. Kada se ta patika sklopila, ja sam video da piše Nike. Kad sam pitao tog vlasnika fabrike, pa gde ovo ide, on je rekao, pa ide za Nike. Tako je kod mene prvi put u praksi sam video, ja sam čovjek koji je iz prakse od 84. na tržištu, da taj neoliberalni kapitalizam zapravo počiva na jednoj gnusnoj eksploataciji dece od 9 do 14 godina, a onda sam ja preko prevodioca vlasnika pitao, jel može on meni da kaže, bio sam ako drzak i bezobrazan, da li ovo dete sad tu što radi, da li on ima $12 godišnju platu. Sad dok on njemu prevode na kineski, ja sad očekujem da vidim tu reakciju lica. Znate, kad nekom mi kažete da li ima $12 godišnju platu, ja sam sad očekivao da on kaže pa da, pa me sad preterujete. U njegov neka faca lica kao, pa dobro, nije baš 12, ali 15 ili 20 i tako da. Što je naličje tog neoliberalnog kapitalizma koji je od nas posle 5. oktobra postavljeno kao ideologija sa svim onom što je bilo šok terapija, operacija bez anestezije i ove posledice koje danas imamo. Zato je moj uvodan tekst više lične prirode toga što sam doživeo, nego nisam naučnik, nego nekih naučnih činjenica, fusnota i ostalo. To sam sve video i doživeo. I druga priča se dešava samo 6 meseci kasnije, u aprilu 1991. godine, u Njujorku na Wall Street. Pošto sam prvi otvorio banke po Moskvi, spajao zapad i istok i obrtao veliku količinu financijskih sredstava na svetskim tržištima. Oni su nekoliko meseci tražili da imaju sastanak sa mnom i mi smo imali sastanak u Njujorku, odnosno, uslovno rečeno, ručak smo imali sa tim prvim ljudima. Majdov je taj bio i još dvoje, ja sam bio sa mojim saradnicima. I ja pitam njih sledeće ovako, dogovarali smo se o transakcijama. Ja kažem, dobro, ako sutra, recimo, ja imam klijenta i moj klijent hoće da uplati kod vas $20 miliona u te akcije koje vi meni nudite, jel to može? Kaže, pa naravno da može. A narednog dana, ako hoće da uplati $50 miliona, može. A posle 3 dana, ako može da uplati $100 miliona, može. Ja kažem, gospodine, koncentrišite se šta pričate. Ovo je vaš stan. I ja vas pitam, ako moj klijent kupi površinu stana, i kaže, može. Ako moj klijent kupi ovu, jer su to hartije od vrednosti, imovina. I na kraju ja vas pitam, ako moj klijent kupi ovoliko, pa onda je čitav stan njegov. To više nije. Tada sam shvatio da se u stvari, da su ti gangsteri sa Wall Streeta, koliko god vi da uplaćujete, taj stan se stalno širi, fiktivno. I vi možete da uplaćujete koliko god hoćete, to je bila jedna najobičnija prevara. Mislim da je ovo sasvim dovoljno za uvod u čitavu ovu priču, da se mi nalazimo na krahu jednog potpuno pogrešnog ekonomskog modela, koji se zasniva na štampanju dolara, evra i bez pokrića, koji nima nikakvo uporište u realnoj ekonomiji i koji je sa jedne strane doveo do toga da 64 najbogatija čoveka na svetu imaju kao 3,5 milijarde ljudi i koji vodi ka tome da se traži izlaz iz ovog sadašnjeg stanja. Prema mojim nekim proračunima, ja sam 35 godina u biznisu, mislim da u naredne 3 godine, do 2020. sledi slom evra, slom dolara, potpuni finansijski tsunami u Americi i nešto mora novo da se radi. Da li će to novo biti totalitarno i otići ka nekom kako da kažem, Huxleyevom raju lobotomije i kontrole, ili ćemo dobiti neki put ka narodnom kapitalizmu, pa put ka nekom humanizmu, to sad ostaje da se vidi, ali pristao sam da učestvujem u ovome, zabrinut za tu odluku pred kojom se nalazim. Nadam se da će i sa ovim podacima, jer su iz različitih uglova smo pisali, mislim da je sama suština upravo u tome da se zaustavi jedan pogrešan model i da se prizna da je taj model katastrofalan i pogrešan, ne samo u ekonomskom, što je matematika dokazala, i socijalni raslojavanja koja su danas dobila nenormalne oblike, nego i s druge strane u jednom potpuno moralnom rastakanju jednog takvog društva. Oni koji budu čitali ovu knjigu, neka u njoj potraže ta rešenja za koje zajedno u budućnosti bliskoj moramo da se borimo.
Hvala. U Zagrebu se 90-ih sa ovim, mislim da više mu se zove Mate, mislim da je njima prezime Mate, ili Njaveo, u stvari, on je bio tada već poslanik u parlamentu i njegov otac ekonomista i imao je posle napravio svoj ekonomski fakultet. I pričali smo o proizvodnji u Hrvatskoj i Srbiji i on je kazao, moj gospodine Kolundžija, budite sigurni da neće biti proizvodnje u Srbiji i Hrvatskoj, nama je namenjeno samo usluge i da budemo tržište. I od tog trenutka sam ja počeo sve da gledam malo drugačije, tako da kad primetim ove nove oblike kolonizacije koje stižu sa velikim megamarketima i sa ustupanjem placeva u Novom Sadu za izgradnju još nekoga tržnog centra, sve me prođe onako neka jeza. Pored mene je naš Branislav Gulan koji je ceo život posvetio praćenju zbivanja u poljoprivredi, koji ima odlične podatke i koji bi vjerojatno sad otprilike imao funkciju da nas još više zastraši, ali da nam pruži neku nadu, koliko ja shvatam. Ono što mi možemo da radimo u Srbiji, to je sve vezano za zemlju. Ja sam Branislav Gulan, član sam Akademijskog odbora za selo, drugi mandat. Ceo život sam bio novinar, publicista. Proveo sam u novinama 22 godine u borbi i posle 15 godina komora Jugoslavije. Nestala Jugoslavija kad sam bio u borbi. Ja prešao u komoru Jugoslavije, pa je nestala i ta Jugoslavija. Ja sam radni vek sad završio u komori Srbije. Neću vas puno javiti, ali par podataka. Svaki dan vas bombarduju kako smo stabilni, kako nam jača dinar, jača sve to. Evo jedno pitanje za sve nas tu koji sad sedimo u sali. Kad ste poslednji put čuli da se u ovoj zemlji priča o konvertibilnom dinaru? Ako je sve stabilno, ima ekonomista tu, ja sam ekonomist, bavim se agropolitikom, ja nisam čuo posle Milke Planića, ali da kad je bio Dinkić je probao malo nešto da uradi oko konvertibilnog dinara, ne pominje se. Ako je stabilno, mora biti konvertibilni dinar. Ja se bavim istraživanjem nestajanja srpskog sela. Svi pišu o razvoju srpskog sela. Kakav je to razvoj? Inače, o srpskom selu vodi brigu više od 30 institucija u zemlji. Kakav je to razvoj? Ja kažem i kolegama, ako čitam nečije radove, kakav je to razvoj ako nam od 4709 sela u Srbiji 1200 nestaje? Svako četvrto selo u Srbiji nestaje. Govorimo o razvoju poljoprivrede. Kakav je to razvoj poljoprivrede ako sad se priprema nova strategija razvoja i Srbije i poljoprivrede i svega i ovih dana još nije podatak bio u javnosti. Poljoprivreda Srbije ima razvoj od 0,45% u poslednjih 30 godina. Od 2000. to je 0,61 i 2%. Imamo strategiju poljoprivrede. Verovatno, valjda znate da stoji, da je dodela i vlada. Jedno je stoji kod predsjednika Srbije ili bivšeg premijera, 3 godine važi, niko ne pominje ni da važi, nije stigla do parlamenta, ali je validna. Ta strategija kad je rađena pisalo je 200 autora, je napisalo 145 strana, potrošili su ogromne pare, predviđa razvoj od 9,19% ili nešto blaže, to je 6,1%. Mi svi vodimo brigu o poljoprivredi, to prva godina primjene je pokazala ima pad od 8%, 2015. Posle svojih strategija, ja imam sve strategije od Ive Kuštraka do danas, kad sam ja počeo da radim 77. godine, posle svake strategije smo imali uglavnom pad proizvodnje. Ova poslednja strategija, to što su radili, dobar deo su to moji prijatelji i kućni i saradnici ovako, je pisana tako da bi se udvarali današnje predsjedniku države ili premijeru. Drugačije se to ne može objasniti kako može 9,nešto%, a imamo pad od 8% smo imali u prvoj godini primjene. I to posle onih poplava 2014. godine. U 1034 naselja u Ustavu ne postoji kategorija selo. U 1034 naselja manje od po 100 žitelja. U 550 manje od po 30 stanovnika. U 86% naselja u Srbiji opada broj stanovnika. Ako se tako nastavi, 40.000 više umre nego što se rodi. Prošle godine smo imali, rodilo se samo 64.176 beba, to je katastrofalno, to je manje nego 1914. godine kada je počeo Prvi svjetski rat. Ako se tako nastavi, već 2225. godine na ovim prostorima živeće neki drugi ljudi. To nije nikog posebno brinulo i to. Zatim, mi nikad ne govorimo, vi nećete ni čuti, ni pročitati nigde kolika je vrednost agrarne proizvodnje u Srbiji. Ja sam radio u komori i pisao sam i istraživao, imam sve podatke, ne prelazi 5 milijardi. 4 milijarde, 5 milijardi je bilo 2014. kad su bile poplave, posle toga je bilo pad od 8%. Prema tome ne prelazi 5 milijardi. Naši funkcioneri, svi koji iznose podatke u javnosti, gde god čitate i slušate, govore 6,6 milijardi. Od mene traže materijal, da imamo mi to, ali to su želje njihove. I stalno nam se obećava i mi smo stalno u nekom čekanju. U čekanju očekivanja. Prošle godine smo kolega
i Milorad i ja izdali knjigu Obećanja i očekivanja. Šta je ovom narodu obećano, šta on očekuje? Ne šta je dobio, nego šta očekuje. Dobar primjer su i penzije. Sad se govori da penzije nikad nisu bile veće nego danas. Ja sam penzioner, dobio sam rešenje da 60.000 dobijam 52.000, a 52.000 nije što bi Vučić rekao više od 60.000. I još samo bi vam nešto, pa da ostaje da možete slobodno da pitate, da vas budu negdje za koliko imamo vremena, a kada je reč o očekivanjima i čekanjima, a ja se pozivam na Ivu Andrića koji je pisao, zaraziti nekog čekanjem, što je danas slučaj u Srbiji, predstavlja najsigurniji način vladanja nad njim, što znači učiniti ga nepokretnim i bezopasnim potpuno i zauvek, i ta obmana čekanja tvrđa je od svakog zatvora i jača od najjačih bukagija, jer sa mnogo sreće i veštine iz zatvora možete pobeći i okova se može čovek osloboditi, ali te obmane nikad i ni doveka. I tako, prihvativši prećuto uslove života koji nam se postavljaju, živite kako vladalac hoće, upravo i ne živite, nego strpljivo čekate sve dok se sam vaš život zajedno sa svim onim što ste očekivali da pretvori u strpljenje i beskrajno čekanje, što znači da ste prihvatili rajinski način života, a to je isto što i put dobrovoljne propasti za sebe i svoje potomke. Ovoliko od mene za sada, pitajte oko podataka, put za podataka. Još samo dve rečenice i ja sam. I ove godine se prvi put dogodilo, kada je ovako stanje u selu, ova vlada, odnosno ne cela vlada, Ministarstvo za regionalni razvoj koga vodi Krkobabić, mene je 10. aprila pozvalo dođi, imamo sastanak sa zadrugarima. Odlučili su najnerazvijeniji, ovo što sam ja rekao, delovi Srbije je jug Srbije 5, sve se prazni. I doneli su odluku da se osnivaju nove zadruge. To je prvo finansiranje zadruga na ovim prostorima. Postoji zadruga 171 godinu kad je osnovana zadruga u Bačkom Petrovcu, a tad Petrovac nije bio u Srbiji. Odvojila je vlada 25 miliona evra, 3 godine će trajati ta akcija, nešto se krenulo, narod je došao na ideju da duh je vraćen za zadrugarstvo. Nije vraćena imovina narodu. Oduzeta imovina vredi skoro 10 milijardi. Samo 200.000 hektara u Vojvodini je oduzeto zadružne imovine i svega posle Drugog svjetskog rata. Vraćena je, ja sam uradio pre 2 godine, knjigu Sudbina oduzete imovine. Restitucija crkve i zadruge. Najbolje su prošle crkve, njima je oduzeto oni kažu 170.000 hektara, imaju papire za 70, od tih 70 vraćeno im je 50.000 hektara i crkva je najbolje prošla. A crkva je van sistema ove države, ne plaća ni poreze ni doprinose. Znate kako pop danas deli pare? Baci u vis pa kaže uzmi Bože što je tvoje, a što padne to je moje. I tako da je crkva za sada najbolje prošla. Donet je zakon o zadrugama 29. decembra 2015. godine. Novi zakon o zadrugama, to je puko prepisivanje prošlog zakona, čak je izbačeno štedno-kreditnim službama i toga nema. I sad je se krenulo u obnavljanje zadruga. Vidjet ćemo za 3 godine šta će biti urađeno. Podaci Zadružnog saveza kažu da je u ovoj godini osnovano 157 novih zadruga. Ja sam pisao do sada da je u ovoj zemlji svake godine umiralo 100 zadruga. Ako se poveća proizvodnja, da sad ne kažemo ni ne hvalimo projekat, a da ga ni ne kudimo, vidjet ćemo šta će biti. Hvala još jednom na pažnju. Meni je ostalo da još kažem da je po želji Milorada Stamenovića koji su pripremio Jugoslav Vlahović i ono u potpunosti korespondira sa onim što na poleđeni što je pisao Svetozar Marković pre mnogo godina. Vidite, svi imaju pretenzije na Srbiju u raznom pogledu i da je polako seckaju i troše, i to ne samo ovi s polja, nego i mnogi izunutra. Pošto su zanimljivi gosti sa ove strane, da vas pitam da li neko želi da izvoli. 19. augusta 2007. izbila je velika ekonomska kriza slomom. 2006. Da, i slomilo se hipotekarno naduvano tržište. Zato je jako teško kad se falsifikuju svi podaci. Svi podaci se falsifikuju. Ne samo kod nas, gdje naš BDP prikazuje se 34,4 milijarde, nego je on u mojoj procjeni 15, pa čak i manje. A naročito se falsifikuju podaci u Americi, u Eurostatu i svuda se falsifikuju podaci. Interesantno, recimo, sinoć sam gledao ovoga Ivicu Todorića, pošto nas Rusi sad hoće da angažuju da mi budemo konsultanti, imaju Rusi 1,1 milijarda evra Sberbanka tamo. I Ivica Todorić kaže, a zašto vi mene sada napadate kad sve bilanse su pregledale najveće revizorske svetske kuće? A niko neće da kaže da su te najveće revizorske svetske kuće falsifikovale. Dakle, niko danas ne može, to je odgovor na pitanje, da kaže pouzdano koliko je novca ubačeno u sistem od 2009. godine dolara koliko je štampano, a koliko je štampano evra centralna banka,
čak moji Italijani partneri mi pričaju da je jedan ogranak Evropske centralne banke dolara se stampa u Napolju i štampaju ga mafijaši i da taj deo dolara pokriva južne delove Evrope jer će se po nekim serijskim brojevima kad dođe do kraha evra razlikovati šta će se uzimati, šta se neće uzimati. Ja vam pričam ono direktno što tržišta što sam vidio. Dakle, procene moje neke ekipe međunarodne je da nije tačno ono da se u Obamino je ubacivalo 760 milijardi pa u Detroitu, da su to drastično veće cifre. Dakle, samo na Visa karticama je oko 15.000 milijardi dolara minus. Na Visa karticama. Na Master kartici oko 10.000 milijardi. Zvaničan budžetski deficit Amerike je 20.000 milijardi, to ono što oni otkucavaju i zvanično priznaju. Međutim, sad idu hipotekarni krediti na nekih oko 100.000 milijardi dolara. I redom tako da se ta cifra penje na preko 300 i nešto hiljada milijardi dolara. Kako se taj problem rešio? Taj problem se rešio tako što se novi dolari štampani ubacili u sistem. I ništa se zapravo nije rešilo. I sad je samo pitanje, kada će taj preduvani balon, koji je bio pod udarom 89. pa je onda bio pod udarom 2001. 2002. znači to propast Enrona i oni kompanija i tako dalje. Znači ništa se ne dešava novo u strukturi promene tog sistema, osim što se ubacuje papirni novac. Šta će se sada desiti kad je pre 15 dana u Šangaju po prvi put dogovor Rusije i Kine? Da nafta se plaća rubljama, odnosno juanima. Čitava sada grupacija šangajska će odbiti da se plaća dolarom, pa će dolar krenuti. Tako da u prognozama ekonomista jako je teško reći do koje mere su oni spremni da idu u tom štampanju dolara, ali kupili su ovih 10 godina, ali je danas problem još veći. Po našim pokazateljima, koji ne možemo statistički dokazati, nego iz našeg prisustva tržištu, na berzama se okreće preko 2 miliona milijardi bezvrednih hartija. Dow Johnsonov indeks je otišao na 23.000, to je potpuno naduvano, to više ništa nema. Znači, ništa apsolutno više nije u onoj staroj, kako smo učili, a pogotovo starih kolega koji je ovo sad cifre izneo. Znači, apsolutno nije ništa isto, nego se sve falsifikuje i prilagođava se trenutnoj situaciji. Ali sve ide u slom i mi očekujemo da će se to desiti u narednim do 2020. ili možda čak bliže. Uzmite samo podatak za 2017. godinu, da smo u suficitu budžeta 80 milijardi. Znači, ako vi imate suficit dinara, suficit u budžetu, zašto se onda mesečno zadužuje? Znači, to su takve nenormalne ekonomske logike da nema nikakve ekonomske pameti, nego to je samo jedan politički voluntarizam. Ogromna količina, tu završavam, i evra i dolara je ubačena u sistem i taj sistem sigurno ide u svoju financijski propast, odnosno tsunami stiže i moja preporuka je vadite novac iz banaka. 5,63 milijarde evra se nalazi kapitala u bankama, a banke su u Srbiji zadužene 25 milijardi evra. 8,6 milijardi evra koje građani Srbije imaju u bankama neće više nikad videti ako ne izvuku pre vremena, jer kad krene, to nisu banke koje su došle u Srbiju pa su donele kapital, nego su to banke koje su na našem kapitalu iznele 28 milijardi evra. Tako da očekuje nas jedna izuzetno turbulentna financijska situacija u naredne 2-3 godine, a i od svojih bankara, Nemaca, znam već sigurno pouzdano 5 ili 6 godina da je kompletno nova nemačka marka štampana, da se nalazi u trezorima centralne Bundesbanke i da oni su spremni, ukoliko dođe do sloma evra, da izađu sa svojom valutom. Dobro i državi i dobroj vladi ne trebaju usluge MMF. Slovenija kad se izdvojila nije samo je došao bivši i odšao. Mađarska nije koristila nikakve usluge. Zatim kažemo ovde, ja sam malo prepomenuo, kolega Risto Kostić i ja smo uradili publikaciju vodičko zadrugarstvo Srbije. Ako se zadruge, poljoprivredni proizvođači ima, pre svega malo, ne udruže, ministar za poljoprivredu Evropske unije to njima rekao ovde pre 2 godine, ja sam bio Risto, kaže, ne da ćete propasti, nego ćete nestati.
nema opstanka. Prema tome rekao sam ovdje oko kakav je to razvoj, nama brigu o poljoprivredni ponovo se vraća tu, vodi više od 30 institucija. Moje kolege i naučni radnici pišu o razvoju. Jer razvoja kod NES-a je 4 svako četvrto selo. Zatim, slušali ste sve do nedavno, mi ćemo izvoziti godišnje 500.000 tona ljudećeg mesa u Kinu. Nigde niste pročitali, prošle godine je izvedeno u Srbiji samo 75.000 tona. A 500.000 kako ćemo izvoditi, kako ćemo imati, ja ne znam, samo 400.000 tona proizvode svih vrsta mesa. Od toga je prošle godine proizvedeno, prvi put je povećana proizvodnja svinjskog mesa i to prikazuju kao povećanje proizvodnje. Bilo je 50.000 tona više, a to nije veća proizvodnja, to je bio opšti pokolj zbog nezadovoljstva. Zato ove godine niste imali kada je bio Uskrsni Božić Krasića da se kupi. Trošimo 1990. godine Jugoslavija je izvozila u fazi raspada 50.000 tona baby beefa, od toga je 30.000 bilo iz Srbije. Ove godine i posle toga 1996. godine imamo dozvolu da izvoze 8.875 tona u Evropsku uniju. Nikad se nismo približili toj cifri jer nema. Prazni su kuće, prazni su sela, prazni su staje. Nemamo junare, treba nam za izvoz 100.000 junara i mi toga nemamo. Otkuda kad je sve prazno. Prema tome, moj predlog je bio isto za rešavanje, da je samo kritikujem, za rešavanje predlog. 4 najveća tajkuna u Srbiji, da ne govorim imena, domaća, imaju 120.000 hektara. Kad bi imali po jednom uslovnom grlo, na hektaru bilo 100.000 junara. 100.000 junara bi bilo dovoljno da se izvede 10.000 toga baby beefa i imali bi dovoljno. Imali smo od 2000. Od 2000. godine smo imali 13, ovo je sad 13 ministar poljoprivrede. Svaki je dolazio i govorio kako će napraviti sisteme za navodnjavanje na 1.000.000 hektara. I otišli da su napravili samo po 10.000, imali bi sad 130.000 hektara za navodnjavanje. A i to sad što se prave u Vojvodini objavljuju, dobro je što se prave sistemi za navodnjavanje. Ali, pošto su prazne kuće i staje i nemamo stajskog đubriva, oni grade sisteme za navodnjavanje, a učinit će to da će za 50 godina Vojvodina biti pustinja. Ako nema stajskog đubriva, i nisam ja to izmislio, to je nauka, kaže, stvorit ćemo pustinju prvo Vojvodine, posle ako budemo tako radili i u Srbiji. Ja bih onda privodio ovo naše druženje kraju. Ponovio bih da smo napravili krajnji dobro namjer da su ova 3 zaista dobra čoveka, pre svega, znači, vole svoju zemlju u kojoj žive, napravili nešto što služi i kao presek stanja, ali i kao vodič šta može da se radi. Ako bude imalo dvojica ove knjige, mi ćemo svesti pre svega mi sa ove strane. Ako ne bude uspeha od ove knjige, onda će se napraviti neki spomenik ovoga trenutka. A sve što je snimio, to će imati i u spomenik. Izvolite. Slušajući ove komentare, ja sam turista, prosto publicista, koga je Bane Gulan pomenuo više fotografiju iz ostalog. Imam utisak da je u kampanji nastala greška da je ovaj naslov mogao i crni stvari. Šta ste vi saopštili danas, što mi možda i ne znamo sve. Ja bih vas zamolio svu trojicu autora, esencijalno da kažete gde je Srbija sutra. Gospodin Dragašev već naslučuje se iz onoga što je on komentarisao odgovor na to pitanje, ali bih volio da čujem šta vi preporučujete da amortizujemo taj veliki ekonomsko-finansijski udar koji se očekuje. Ko prvi, ja? Izvolite. Pa, bankarski i hiruški. Broj 1, proglašenje bankrota odmah, programiranog. Broj 2, vlada nacionalnog splasa. Broj 3, program za spas Srbije koga mi imamo, koji će se osnivati, broj 4, na onome što bi narod rekao, useju svoje kljuse. U Srbiji ima 20 milijardi evra pogrešno plasiranih ili neplasiranih. Nama ne treba MMF, nama ne treba niko, sami možemo, plus naši ljudi napolju. Tako da ja očekujem potpuni slom sistema. Znači nije budžet u minusu 57 milijardi prošle godine dinara, nego je budžet u minusu 750 milijardi, jer tu ima prikrivenih minusa koji se ne prikazuju. Znači, bolje da uđemo u programirani bankrot sa vladom nacionalnog spasa, nego da uđemo neplanirano, što je jako opasno i turbulentno u ovim geostrateškim vremenima u kome velike sile se lome nad Balkanom. Pa ja bih samo naveo, prvo,
podaci sa kojima se raspolaže. Znači, ne možete praviti nikakve projekcije ako nemate adekvatne podatke. Znači, mi nemamo adekvatne podatke, nemamo metodologiju izrade određenih podataka. Znači, imamo situaciju da gospodin Gulan, rekli smo to već, prikupljate podatke da umesto države radi njihov deo posla. Znači, bez tih podataka ne može se raditi de facto presek stanja. Kad se uradi presek stanja, mora da se napravi nacionalni konsenzus na najvažnije teme. Mi ne možemo se dogovorimo praktično oko nekih vitalnih ključnih stvari oko razvoja. Znači, onda treća stvar, ne možemo imati 112 strategija ključnih razvoja, možemo imati 5, 7, 9, jer su to ključne strategije razvoja. Dalje, sa realnim projekcijama, sa realnim podacima, sa realnim metodologijama, praviti u skladu sa konsenzusom, nacionalnom konsenzusom, praviti adekvatne projekcije razvoja. Vi ste pominjali to takođe kako Velika Britanija, recimo Velika imperija, vodi politiku po sistemu dvojnog knjigovodstva. Znači, jedna politika se vodi ka svim drugim zemljama, druga politika, interna politika njihovog ličnog interesa. Znači, mi očigledno to nemamo, mi to gubimo i tako. U vezi sa podacima, naveo bih jedan frapantan zaista podatak do kog smo došli, odnosno SANU je uradio jednu analizu, a mi smo preuzeli, znači 2012. godine, pazite iz oblasti prosvete, 2012. godine je rođeno 67.000 dece, a na upisu prvu godinu škole je bilo 68.000, fakulteta je bilo 68.000 mesta. Znači, vi imate de facto situaciju da je recimo 5% populacije visoko obrazovana. Vi ovde imate situaciju da 110% novorođenih praktično može se upiše u tu školu. Sad vi ćete reći neće bebe ići u školu, neće, ali ako napravite tu projekciju, ti ljudi koji bi mogli da idu u školu, znači opet je to potpuno nerealno. Tu imate 200-300% više otvorenih tih mesta nego što je potrebno. Da ne ulazimo u probleme sa vrstom načina obrazovanja, brojem institucija koji se u zadnjih 15 godina povećao za, mislim, oko 400% je povećan broj visoko obrazovnih institucija. Ako pričamo o problemima zdravstva, koje smo vrlo temeljno, ja bih rekao, monografski obradili ovde, mi imamo situaciju da nam stanovništvo umire zapravo od bolesti koje se mogu prevenirati. Znači, tu ne postoji veće, ja ne znam koje je objašnjenje, možemo kažemo to je skupo za analizu. Da li je ljudski život jeftiniji ili skuplji od nekog skrininga i tako, to je sad nešto u što ja ne bih ulazio i tako. Znači, kanceri debelog creva, znači rak dojke i tako dalje. Mi smo u ovoj knjizi predložili, pazite, Belgija, medicinske istraživanja, 30% njihovog fonda za razvoj povlači iz sredstava medicinskih istraživanja. Znači, transfer tehnologija, znanja, nula ulaganja, profiti se ostvaraju zahvaljujući velikim stranim farmaceutskim kompanijama. Naša država nema odgovarajuću legislativu, nema odgovarajuće razumevanje i prosto ne vidi da je to neka budućnost. Strategije treba li nam akcija. Uzdati se u se i u svoje kljuse i raditi onim što možemo i raspolagati sa imovinom, realno raspolagati sa imovinom koju možemo, izdeti tačne podatke, ne možemo mi 500.000 tona junetine, ćemo za 10 godina tek proizvesti, a ne izvoziti. Prema tome, ono što imamo bolje koristiti i nove agrarne. Ova zemlja se imala je do 2000. godine 67 velikih i 17 malih reformi. Nijedna nije dovedena do kraja, mi smo stalno u reformama. Dosta nam je i strategija i papira, treba nam akcija. Ne trebaju nam strategija sa 9% rastom. Dobro bi bilo kad bi to bilo, ali mi imamo 0,45, to je naša realnost. Napuniti kuće sa ljudima, napuniti staje sa govedima i da imamo dovoljno mesa i dovoljno hrane u ovoj, a onda ćemo razgovarati o izvozu, izvozimo 3 milijarde godišnje dolara, to izvozimo sirovine, treba da izvozimo hranu, a to je samo naša budućnost. Da verujemo da će tako biti, ali da se sve radi u se i u svoje kljuse. Zahvaljujem. Hvala.